Dobro dan ljudi, nisam svi vidio. Evo nas u novoj epizodi na mom kanalu. Danas je tu sa nama Ođu 46, ćao Ćao. Ljudi, danas radimo live prank nad mojom drugaricom koja i svi valjda znate šta je live prank. Stavit ćemo neku pesmu, ja sam pesmu izabrao od Miroslava Ilića, kako se ovdje zove. Da, još te nešto čini izuzetnom, tako da krećemo. Da, vidimo prvu porukicu. Šta radiš? Kako je? A? To sam ja. Ajde da vidimo šta će da odgovori. Ti zapamti ovo drugo? Ne. Koje drugo? Ovo. Ajde samo da odgovori. Ajde. Drago ti to ima. Ti si draga. Ne. Otišla od mene. Ajde, ti si draga, otišla od mene. Ajde dalje. Ajde dalje, just beri spor si, neće niko da te suba. Ali iz srca nećeš nikad. Šta on odgovara? Fuck, ubićete te, šta to pričaš to? Ali iz srca nećeš nikad. Ali iz srca nećeš nikad. Nikad ti nisam ni pristao. Ne znamo ljudi, to dalje nazva, ali iz srca nećeš nikad. Ajde, vidi. Ali iz srca nećeš nikad, a nikada je tako volao nisam. Ok, nikada ja tako voleo nisam. Ajde, dođi dalje, ajde brže to sporo ide. Kako peva i Miroslavić sporo. Ali sumnjam da ću ikad, sumnjam da Sumnjam, a ne sumnjam. Dobro, nije bitno, da ću ikad. A šta on odgovara? Pa ko tebe voli? Evo, vi odgovaramo strofom. Ajde, dalje. Još te nešto čini izuzetno. Si ti zdrav? Koja pa sad sumnja? Ljudi, da nisu malo mi predelali, a? Dobro, pas ćemo da kažemo da je bio live prank. Stvarno? Ne samo lepota. Da, kako je lepo pala. Ne samo lepota. Da uzem malo. Volao sam te i volim. Ajde, idemo dalje. Voleo sam te. Voleo sam te i volit ću. Voleo sam te i voleću te. Ljudi, ona sad misli da smo mi na nekim drogama sigurno. Ajdemo dalje. Ajde, brže mi to. Do kraja života. Ljudi, inače ti mene prankuješ. Ne. Odakle ti to?
Odakle ti to, Micu? Odakle? Odakle? Ljudi, da si provalila. Kako mrzi kad mi neko provali. Od kad ti mene voliš? Do kraja Pa života. da, i ja volim... Nema šta će, teo sam da napiše, pa da, ja volim drugo, ali nema šta će ona napiše. Do juče mi užin iz ruku i lomio ruke. Zato da fuck. Dobro dalje da ja sam svima užinu, inače. Ja sam svima užinu, ođo 4-6. Bio sam gladan. I onda sam jeo užine drugi. I lomio je ruke. Da, ja sam užin iz ruke, lomio Do kraja ruke. života. Ne bre. Od početka tog života te volim tako nešto. Pa da. Istina. Ljudi, istina, ovo je čista istina. Ja sam zaboravio da snimam na partnernu tako isto. Ljudi. Šta? Čekaj, ti mene prankaš je? Da fuck? Ne. Ovo... nije... prank. Malo si se zezno. Ovo... ne. Ovo je live... ne, nije ovako, kako ide ono? Jer tako? Ne znam, lirik. Ne znam ni ja. Ovo je napiši, ovo ti si u live, napiši ti u live. I da ti si na... ti si u klipu. Fuck you! Dobro ljudi, ovo se baš lepo završilo. Da, i samo kad krenem u školu ima da mi izgleda tako lepo. Da. Šta je ona već? Izgubila nadu, znaš da stvarno volim. Nego, a stvarno, pisa da je u klipu, da? Jest u klipu si bre. Ko ti kriv? Da, svi se sub na kanal Dravicom. Kakva je sunce i poljubi, to je njen kanal, inače ljudi, da, lepo je rekla, subajte se svi na kanal Dravicom, a također i na Ođo 46, evo neće pošaljem, vidite to šta piše, ovako se piše Ođo 46, Pugolku. Za cijelu bugolku. Šta mi da kaže tim ljudi? Ljudi, ovaj prank je malo bolje prošlo. Mislio sam da će da... Da, ništa, dobro je. Okej. Čekaj da kažem. Završavam video. Čekaj, samo šta će nam piše. Jel neće? No, samo završi. Ma da, završavam video. Ljudi, ovdje bre gore. Ljudi, čekaj, samo sad će da odgovori i to je to. I da završimo klip, stvarno. Ajmo, odgovor očekujem. Ok, čao. Ljudi, ja sam tamo mislio da će poveruju ili tako nešto, tako da. Ljudi, to je bilo to ove epizode i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!